A onda su došli dinosaurusi. Hitler se ubio i tako je završen Drugi svetski rat. A 5. oktobra 2000. smo svi bili na ulicama. Ja sad idem da šetam svog unuka Marka, vi se jebite. I 2,5 sata kasnije. A šta sam ja sve za njega radila? Ja sam za njega farbala kosu, lakirala nokte, išla 3 puta nedeljno u teretanu da se zategnem. Ja sam zbog njega... I rekla sam mu, ovo sam samo tebi uradila. Čupala sam